Ako se po jutru dan poznaje, novo kupalište u naselju Senjak biće ovog leta omiljena destinacija Piroćanaca, ali i gostiju koje dolaze u naš grad. Već prvog dana u blagodetima ovog objekta uživalo je oko 3000 posetilaca. Dan je protekao u najboljem redu, mi smo i bili spremni i očekivali smo da će dosta ljudi biti i zbog vrućine i uopšte iz radoznalosti da vide kakav je ovo kompleks. Sve službe su radile u punom kapacitetu od ujutru do uveče. Hiljade ljudi je prodefilovalo u toku celog dana. Opet da ne zaboravimo da su osnovci imali prijemne ispite za srednju školu i da verovatno bi još veći broj ljudi bilo, ali eto, vikend je sutra i preksutra, očekujemo da će to isto da bude možda čak i više. Na kupolištu smo danas zatekli prelepu sliku, zastupljene su sve generacije, naravno, prema očekivanjima najviše dece koje ne kriju svoje zadovoljstvo. Meni se najviše sviđa najveći bazen, jeste da nije toliko dubok, ali je baš dobar. I mnogo volim da plivam i uživam u svemu tome. Zovem se Ognjen Stefanović, imam 9 godina, osjećam se ovde kao da sam na moru. Ili ima drugara, ili uživaš u ovom plivanju, šta ti je najlepše? Pa najlepše mi je kad se družim s drugarima i kad plivam s njima. Hoću, meni se baš sviđa, jer ima i plitki, i dubog bazen, i srednji. I znaš da plivaš ili ćeš iskoristiti priliku da naučiš to? Pa, onako znam da plivam, ne znam baš nešto sjajno da plivam. Ali ćeš dolaziti? Da. Ja se zovem Mihajlo Zlatanov, došao sam ovde sad, imam 9 godine i vrlo mi se sviđa ovaj bazen. Voda hladna, znaš da plivaš? Ne znam da pojebam, voda nije ladna. Sviđa mi se, dobro je to, hladna voda, malo hladna, u nekim delovima topla i super je, dosta za sunčanje, za kupanje i da. Ja se zovem Manja Stevanović, punim 10 godina i sad sam došla sa bakom i dekom, mislim baka mi je otišla i sa sestrom, ali ovdje imam, upoznala sam mnogo puno drugara. Lepo ovde, kako ti sve izgleda? Ja, ovo je prelepo, znači, mnogo mi je lepo, zato što ovde ima i za bebe, ima i malo dublje, mislim, malo više dublje i sve prelepo. Kako je reč o velikoj vodenoj površini, moraju da se poštuju neki propisi koji su vidno istaknuti na oglasnim tablama. Sve stručne službe rade računajući i lekarsku ekipu. Najveća pažnja poklanja se bezbednosti gostiju. Angažovani su iskusni spasioci koji su tu zlu ne trebalo. Apelujem na pre svega roditelje sa manjom decom, a i na one ne tako male naše momke i devojke koji olako shvataju svu ovu blagodet koja nam je pružena. Molim i roditelje i decu da obrate pažnju na samu konfiguraciju bazena i strukturu bazena. Bazen je tako formiran da je dubina od 1,60 m pa sa različitim nivoima u odnosu na deo bazena. Povedite računa, svi koji dolazite gde, kako, upoznajte se prvo sa bazenom, pa tek onda možete da se opustite do kraja i da uživate u svemu ovom. Kao što je najavljeno, radit će se stalno uzorkovanje vode kako bi se kontrolisao njen kvalitet. Gostima kupališta dostupni su i svi prateći objekti. Svako će moći da pronađe zabavu za sebe i da se okrepi. Da ponovimo još jednom da je radno vreme kupališta u Senjaku od 10 do 19 sati. Do ponedeljka je ulaz za sve posetioce besplatan.